Nakon Beograda, sledeće okupljanje opozicije na protestima u Nišu, imali vremena za poboljšanje izbornih uslova, to su neki od naslova iz dnevne štampe. Nju komentariše kolumnista portala Peščanik Dejan Ilić, je gost Novog dana, ali jedan događaj je pojao sve. Ostalo je dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Dakle, Priština i Beograd se međusobno optužuju, rafali na Kosovu. Dene, ono juče što smo slušali, oni zvukovi, ličili su na rat mnogima. Šta, kako ste vi razumeli? Ljudi koji tamo žive i koji su morali da sede u kućama, morali, sklonili se po kućama, kažu da jeste zvučalo i da jeste bilo kao rat. I kako bi vam rekao, ako sukobi traju satima i satima i ako se pucaju s jedne i s druge strane, ja ne znam kako bismo to drugačije mogli da nazovemo nego oružani sukob, odnosno nešto što liči na rat. A za šta? Za šta i ko? Ne umem to da vam kažem. Šta ste razumeli, da? Nisam razumeo ništa, pravo da vam kažem. Ne znam ko su ti ljudi. Ne znam ko su ti ljudi, to su svi primetili da mi nemamo još uvek imena tih ljudi. Nisu rekli imena tih ljudi koji su ubijeni, nisu rekli imena tih ljudi koji su uhapšeni. Što je vrlo zanimljivo, jer vi imate ovde jedan razrađen sistem propagande u vezi sa Kosovom i vi zapravo ovdašnji režimski mediji jedva čekaju. Sad ovo zvuči kao da su oni neki, nije ni važno, neka zvuči kao god hoće, kome god hoće. Dakle, oni jedva čekaju da se nešto dogodi i da onda daju puno ime i prezime, jer zapravo ta propaganda živi od toga da se prave žrtve. I sad vi imate situaciju u kojoj neki ljudi su ubijeni, neki ljudi su uhapšeni, uhapsila ih je tamošnja policija. Ali ni oni nisu saopštili ko su ti uhapšeni. Tako je, i vi onda vidite da se tu događa nešto neobično. I, znate, bilo bi, da bismo razumeli šta se dogodilo, morali bismo da znamo ko u tome učestvuje, pa onda možemo da, kad znamo ko u tome učestvuje, da razmišljamo o razlozima. Mi smo dobili jedan razlog, a to je da Srbi više ne mogu da izdrže. Ne mogu da izdrže tačno šta i zašto u ovom trenutku. Onda vam se kaže, to smo sve sinoć slušali, ja sam znao da će to da se dogodi, bilo je pitanje trenutka kada će se dogodi. Pa pobogu, ako si znao, što nisi sprečio. Jer onda kažeš, znao sam da se dogodi, to je strašno glupo što se dogodilo i nisu smeli da ubiju policajci, ne znam ja šta. Pa jel sve to znaš? Pa što si dozvolio? Onda ga novinarka pita, potpuno opravdano, otkud tim ljudima oružje? Za uniforme, ajde, taj odgovor može da mu prođe. A odgovor to može da se kupi bilo gde? Tako je, ali kako bih rekao, za uniforme, ajde da se složimo da mogu da se kupi bilo gde. Kako kupuješ oružje bilo gde? Kako kupuješ oružje bilo gde? Tako da... E, samo to, i optužba, to je deo specijalnog rata protiv Srbije. Kada se medije optužuju za... To ne mogu, taj deo njegovih, to neću ni da komentarišem, zato što je to budalaština, zato što to nema nikakvog smisla. Kako vam rekao, to je potpuno legitimno pitanje. Pritom, potpuno legitimno pitanje baš za njega. Baš za njega. Zato što se on uokolo preporučuje kao pregovarač i kao neko s kim jedino može da se dogovore, zato što drži stvari pod apsolutnom kontrolom. I onda, kad ga vi pitate, pa dobro, otkud tim ljudima to oružje, on se preporučio kao neko ko može da odgovori na to pitanje. Jer on kaže, ja kontrolišem stvari tamo. Srpska lista je napravljena da bi on mogao da kontroliše ljude tamo. E, ispostavilo se izgleda sinoć, to smo mogli da vidimo i juče tokom cijelog dana, da on stvari ne drži pod kontrolom. Da on zapravo ne zna šta se događa. Da on ne zna šta se događa i da onda on nagađa kao i mi. Ali ovo prvi put, zato što mediji su ćutali, zvaničnici su ćutali, ceo dan sem Orlića. Pa nisu mogli da sklope priču. Nisu mogli da sklope priču. Vi ste imali, rano je Orlić izašao i rekao da je Kurti odmah optužio Srbe. Kao, otkud on zna da su to Srbi, nisu identifikovani, kako on zna da su to Srbi? On se ispostavilo da jesu Srbi. I vi onda morate da smislite drugu priču. Pritom je ubijen policajac. Kako bih vam rekao, vi ste potegli oružje i ubili ste osobu. Pritom niste ubili, ubili ste, kako bih rekao, policajca. Evo, da zamislimo da neko ovde ubije policajca. Kakva bi reakcija bila? Teško je sad da vi to opravdate. Teško je da vi sad kažete, evo, oni su žrtve, oni su ovo, pa mislim, neko je uzeo oružje i ubio policajca. Znate, čak i ako su hteli da postave blokadu. Sad, da zamislimo bilo koji razlog za tu blokadu i da kažemo, pa dobro, ajde. Mislim, šta da radimo? Nekom palo na pamet da postavi blokadu. I ako je neko došao da tu blokadu skloni, zašto pucate i to pucate da ubijete?
I kad ste pucali da ubijete tog trenutka ste, kako bih vam rekao, sve, onda nadalje, sve ide svojim tokom, vrlo predvidljivo. I onda prelazimo na manastir, gde uveče stiže, gde je tokom celog dana se čula paljba, gde su naoruženi ljudi bili u dvorištu, kako je saopšteno u onom saopštenju eparhije Raško-Prizrenske, i da bismo uveče saznali da su naoružana lica otišla. Gde je otišla, nemamo pojma. Da. Kako su otišla? Gde je kosovska policija u tom trenutku? Kako oni, koliko ja znam, jedna informacija je bila, pritom, vama je jasno šta mi sada radimo. Mi pričamo na osnovu vesti. Kako im rekao, kako mi možemo da proverimo te vesti? Vi kada pričate, to je neki moj način, ja naravno pratim Kosev i šta oni kažu i pokušavam da saznam šta ljudi koji tamo žive znaju. I sve što sam ja juče mogao da saznam, to je da oni ne znaju ništa o tome šta se događa. Ali je jako zanimljivo, u jednom trenutku mi imamo informaciju da je kosovska policija opkolila manastir, a onda iz manastira dobijemo informaciju da su oni otišli. Nisu uhapšeni, nisu ne znam šta, nisu se predali, nego su otišli. Ako su bili opkoljeni, gde su otišli? Pritom imate isto takvu informaciju u jednom trenutku da kosovska policija ulazi u manastir. I da sad Kosov se zajedno sa ovim čovekom iz Kfora, da oni su sad u manastiru. Gde su onda ovi drugi? Vi imate informaciju da je njih 30-oro bilo otprilike. Kako su ih izbrojali, ne znam. Ali znamo da je otprilike za desetak znamo gde su. Neki su ubijeni, neki su uhapšeni. Gde su ostali? Ako su svi bili u manastiru, kako su... Mislim, puno informacija koje vas zapravo, koje nisu logične. Ne možete da sklopite priču od toga da kažete evo znamo šta je bilo. A onaj koji bi morao da zna šta je bilo, očigledno on zna još manje. I onda imamo problem. Ako on zna još manje, šta vama to govori? Po meni govori da on više nema kontrolu nad stvarima. Da on, od onog trenutka kada je Srpska lista zapravo, kada su ljudi otvoreno počeli da pokazuju da Srpska lista ne može više da računa na apsolutnu poslušnost, odnosno kada su se smatrali izneverenima, to je posle onih demonstracija ispred zgrade opštine, odnosno kada je Srpska lista po nalogu iz Beograda napustila sve institucije jeli na severu Kosova, to su ljudi videli kao ozbiljnu grešku. Onda je došlo do onog incidenta sa ljudima iz KFOR-a i posle toga vi ste videli da su otvoreno javno ljudi napadali, prilazili ljudima sa Srpske liste i da su ih vređali, da su pokušavali fizički da se obračunaju s njima. To je očigledno bio kraj Srpske liste u onom smislu u kom je ona instalirana tamo da kontroliše ljude na severu Kosova. I vi sad vidite da se tamo događaju stvari mimo bilo kakve kontrole. Ali ko? Neko bi trebalo da ima kontrolu, zato što, evo, vi kažete, on nije znao juče ništa, ali zanimljivo je da je znao dve stvari. Da tamo nije Pavle Bihali i da tamo nije... Da, oni koji on može da kontroliše, oni koji su njegovi. Pa mislim kako, pa šta vi mislite, da su to neki autohtoni srpski desničari i ekstremisti, ne znam nija šta, pa zna se, pogotovo se za desnicu zna i pogotovo za ekstremnu desnicu se zna da ne može da opstane bez podrške države. To je jasno ko dan, to zna svako ko zna malkice nešto iz istorije sve, da ekstremna desnica živi od svoje saradnje sa državom i od podrške države. Tako da naravno da su to ljudi pod njegovom kontrolom, naravno da su to ljudi koji rade ono što im on kaže da rade. Pa mislim, to je makar jasno. A ovo sad, mislim, ja... On je rekao da su Srbi naseli na provokacije i imate li osjećaj da je on zapravo juče svu krivicu svalio na Srbe sa Kosova? On, iz mog ugla, on je juče priznao barem dve stvari. Priznao je da više nema kontrolu nad Srbima na Kosovu. To je jedno. I druga stvar koju je priznao, to je da ova država nema kapacitet da održava komunikaciju sa vlastima u Prištini. Jer ako znate, mislim, ako sećate se, gledali ste ko i ja, on je u jednom trenutku rekao da su morali da sačekaju da provere sve, da su skinuli one razgovore i da su hteli da prevedu razgovore, ali im se desilo da se prevodilac u Kuršumliji on je svestio. E da, to je deo koji možda nekima deluje nebitan. Da, i vi sad razmišljate, čekaj malo, ti imaš prevodilaca sa albanskog na srpski, koji je u Kuršumliji i koji se on je svestio. I šta si čekao? Da se osvesti, da bi ti preveo, da bi ti mogao da izađeš kao stobože sa nekakvim pouzdanim informacijama. Da li je moguće? Evo ja stvarno, ja znam nekoliko prevodilaca sa albanskog. Nekoliko. Ja se čovjek bavim izdavaštvom i u životu sam naišao na nekoliko prevodilaca. Je li moguće da ova vlast ima samo jednog prevodilaca?
Je li moguće da posle 30 godina intenzivnih razgovora sa ljudima na Kosovu mi imamo samo jednog prevodioca koji je raspoloživ za ove vlasti i na koga se oni oslanjaju? Je li moguće da ova vlast nema tim prevodilaca sa albanskog? Je li to, kako vam rekao, pamet staje. Mi smo navikli, toga se ja sećam, jer imam dovoljno godina, uglavnom su Albanci sa Kosova govorili jezik koji mi razumemo, dakle, koju god varijantu tog nekog zajedničkog jezika, i vi niste razmišljali mnogo o prevodiocima. Oni su naprosto ljudi govorili taj jezik s kojim mi možemo da komuniciramo i mi nismo razmišljali o tome. Vi prvi put počinjete razmišljati zapravo posle 90. godine o tome da li mi imamo uopšte ljude koji govore albanski i koji bi prevodili sa albanskog na srpski, obrnuto sa srpskog na albanski. Vi imate na Filološkom fakultetu katedru za albanski jezik i tu nema nešto mnogo studenta, ali ih ima. I ja znam, kažem vam, nekoliko ljudi koji su odlični prevodioci sa albanskog na srpski i obrnuto. Kako je moguće da ova vlast ima jednog jedinog prevodioca, da taj neko sedi u Kuršumliji i da se taj neko onesvestio i da sad mi čekamo bilo koju informaciju koja se tiče albanskog jezika, da bi ovdašnja vlast izašla sa nekom relevantnom informacijom. Pritom imate taj sajt Koseva, ljudi regularno, trenutno prevode sa albanskog na srpski i puštaju informacije koje idu u albanskim medijama. Dakle, kome god je stalo da radi ozbiljan posao i ako je usmeren ka Albancima na Kosovu, taj neko se pobrinuo da ima ne jednog, nego da ima tim prevodilaca koji može brzo da reaguje i brzo i ozbiljno da radi. Osim naše vlasti. Da, da, ali samo da vratim, što smo mi saznali od tog prevodioca? Preneo nam je, pročitao je Vučić, šta zapravo da nije bilo želje da se pomogne ranjenom Srbinu, da se pusti, da on umre, šta je to trebalo da izazove? Sve nas, evo, naslov na večernjim novostima, sve nas pobite, ali vam Kosovo nećemo priznati. Da, ja mislim, prvo, naravno, ja njemu ne verujem ništa. Ništa. Svaki dokument koji on iznese, ja u to ne verujem, dok mi neko drugi ne potvrdi da je to zaista tako. Tako, pošto dok ne dobijemo zaista potvrdu da je to tako bilo, ja u to ne verujem. Tako da ja mogu to da posmatram samo kao deo jedne priče. Cela priča juče sa strane Srbije, odnosno sa strane srpskih vlasti je bila kako da u situaciji u kojoj je jasno da su Srbi napali albansku policiju, potpuno jasno, nedvosmisleno, tu nemate kud. Kako da ipak u toj situaciji napravite od Srba žrtve? I vi vidite da je ceo taj govor išao na to da su Srbi i dalje žrtve i da su oni ti u stvari koji su pretrpeli napad i da su oni ti koji su stradali, pa čak i juče i sve. Mi možemo da razgovaramo o tome kako žive Srbi na severu Kosova i možemo da se složimo bez ikakvog ostatka da ne žive dobro. I možemo da se složimo bez ikakvog ostatka da razlog, deo razloga leži u tome kako se vlasti u Prištini ponašaju pre njima. Oko svega toga ćemo se složiti bez ikakvog problema. Možemo da se složimo i da oni jesu žrtve te situacije između Prištini i Beograda. Apsolutno nema nikakve dileme. Pa vi ste rekli, možda im je bolje da se odvoje od Beograda u jednom tekstu. Tako je. Nema nikakve dileme u vezi s tim. Ali juče je situacija bila potpuno jasna. Neko je uzeo oružje i ubio albanskog policajca. Tačka. A mislite da ćemo znati ko je taj? Pa ne vidim kako to može da se sakrije. Da li će istraga biti? Pa ja mislim da... Osim. Ali to je stvarno... Sad idemo u stvari koje su potpuno iracionalne i sve da nije stvar o nekakvom dogovoru. Pa je dogovor krenuo naopako. Jer zašto bi neko ovde krio eventualno ko su ti ljudi? Možda bih mogao da razumem. Možda. Ali tamo? Ali ne. Ali zašto bi neko tamo to krio? Pogotovo ako su to ljudi sa Kosova. Ako su to, znači, njihovi sugrađani. Zašto biste vi sakrili koga ste uhapsili, ko je ubijen? Mislim, na kraju krajeva, ne znam. Ali ako su i ti naoružani ljudi koji su ceo dan vijeli po selu, samo otišli iz manastira, kuda, gde, kako? Dakle, zato vas pitam sve što smo vidjeli, da li ćemo i znati... Pa znaćemo sigurno. Šta je ko, da. Znaćemo sigurno, zato što postoje dve strane, te dve strane, čak i ako se dogovaraju, interesi su im sukobljeni. I onda, čak i kad se dogovore, zapravo dogodit će se neka situacija u kojoj će neko izaći sa tim podacima. Ja mislim da će pre izaći ljudi iz Prištine nego ljudi iz Beograda, ali ćemo saznati sigurno. Ali nije... Ali ti ljudi, recimo, kako se osjećaju Srbi na Kosovu kada, ako shvate da je Vučić juče svalio svu krivicu na sve njih? Ti ljudi znaju sve vreme da Vučića nije briga za njih. Doći će vam, bit će vam tu
Rada Trajković, i ona će vam reći šta ona o tome misli. Ona je mnogo kompetentnija od mene da govori o ljudima sa Kosova i kako se oni osjećaju, jer ona to zna. Ja to saznam iz druge ruke. A ona zna jer poznaje te ljudi, na kraju krajeva živi tamo. A pitam vas zato što u isto vreme sinoć išla je emisija na Pinku gde premijerka, niste gledali, znam, ali gde premijerka govori o tome koliko je zabrinuta za Srbe na Kosovu, dok se u pozadini čuje muzika sa žurke koju tu negde pravi Željko Mitrović. Koliko je to slikovito? Ja to ne mogu da komentarišem. Ne zato što mi je gadno da govorim o tim gnusnim stvarima i sve, nego zato što imam problem na jednom drugom nivou. Ja ne mogu da razumem ljude kojima ta televizija bilo šta znači. Ja s tim ljudima, ružno je ovo što ću reći, ali ja s tim ljudima ne umem da komuniciram. Dakle, ja ne gledam tu televiziju. I čak nikad, a to radim inače često, vrtim kanale, jer takav sam gledala s televizije, to preskače, ne ostajem na tome. Prosto ono, ne postoji u mom, kao pretraživanju kanala, to ne postoji. Tako da, ja na jednom elementarnom nivou... Dobro, ajmo o premijerki, ne o ljudima koji su to gledali. Pa, kako bih rekao, ali isto se odnosi... Koje ceo dan čutala i uveče žurka. Ali isto se odnosi na premijerku. Ja prema premijerki imam isti odnos kao i prema toj televiziji. Dakle, ja ne razumem kako iko na ovom svetu može tu osobu da shvati ozbiljno i da bilo šta što ta osoba kaže tumači kao nešto relevantno. Znate, vi kad tumačite, ja sad ovde ulozi nekakvog interpretatora vesti, pritom to nije zgodna situacija jer ja samo čitam vesti. Znači, ja da ste me pitali o nešto što je deo mog života, ja bih mogao da vam govorim na osnovu iskustva. Ja sad čitam vesti, ja mogu da vam kažem kakve se priče sklapaju i šta je, može biti posledica tih priča. Ali kad tumačite stvari, vi birate stvari koje su relevantne, iz kojih možete da izvučete nekakvo značenje i da u to značenje učitate neki smisao. Recimo, kada govorimo o Vučićevoj sinoćnoj konferenciji, to je relevantna informacija, a smisao koji može da se učita u tu informaciju jeste da taj čovjek nema više stvari pod kontrolom i da je on zapravo zbunjen i uplašen. Jer kad su ga pitali, a šta ćete da radite, on je rekao, vidjet ćemo. Nikad to nije izgovarao. Pritom, setite se ranije, samo neka pokušaju, samo neka probaju, mi imamo spreman odgovor, mi znamo šta ćemo, mi se nećemo, nikada više neće stradati nijedan Srbin na Kosovu dok sam ja tu. Oni ljudi listom stradaju i on stalno ponavljao tu pretnju. Juče nije bilo pretnje, juče ništa nije rekao, rekao je vidjet ćemo. Znači, on je prosto ostao bez tih svojih, jer i on sam verovatno razume da sad kad bi rekao, ako ne znam šta, ili ako se to ponovi, ili ako ne znam šta, mi ćemo reagovati. Pa ne, nećeš reagovati. Očigledno nećeš reagovati. Pa dobro, da li je i to konačno, hajde, nije pozivao borbenu gotovost, pa Savet bezbednosti, pa da traže da uđu na Kosovo. Dakle, sve smo to imali do sada, ali tako? Tako je. Sada je rekao, vidjet ćemo. E sad, zato što vi ste pisali o tome kako svaka, on vlada krizama, dakle, jedna kriza, pa druga kriza i tako opstaje na vlasti. I juče se promenila. Tako je, juče se dogodila kriza koju on nije, očigledno, moj utisak, ne mogu to znati sigurno, moj utisak nije je on isprovocirao. Nije on reditelj te krize. I sad ga je snašlo ono što on radi nama. Stalno nam režira nekakve krize, a mi pokušavamo da se snađamo. Očigledno je sad neko njemu priredio krizu, dogodilo se nešto neočekivano i on se našao u situaciji u kojoj se mi nalazimo. On ništa ne razume. I sad bi trebalo nešto da uradi, a ne zna šta da uradi, i to smo gledali juče. Kako bi vam rekao, ozbiljna osoba, čak i da je sve to istino prevodio Cukušumili, koji se onesvestio, to ne izgovara. Jer vam to govori o kapacitetima jedne vlasti. Kako bi vam rekao, mislim, znam da ljudima to zvuči kao možda nebitnistve, ako ova vlast kapacitet da razgovara sa Albancima svodi na jednog prevodioca, onda smo mi u mnogo, mnogo, mnogo velikom problemu. Da. Dobro, možda su dva, pa je jedan bio na smeni. Pa, kako bih vam rekao? Nisi stvarno, potpuno, tamo se puca, ljudi ginu i s jedne i s druge strane, a vi kao imate jednog prevodioca i čekate ga. Da, i vaš je negdje i stavi da oko pitanja Kosova nema mnogo razlike između opozicije i vlasti. Da. I sad, ajde, čisto da stavim. Znate šta, evo, reći ću vam to, baš sam razmišljao i znam da će ovo sad zvučati loše po mene. Ovo je prostor javni, naš, kod nas ovde, bi morao da bude otvoren, neko kaže, jeste, ja sam za to,
da se prizna nezavisnost Kosova. Evo, ja ću to reći. Ja sam za to da priznamo nezavisnost Kosova. Vi ste to rekli, ali vi ne izlazite na izbore. Ali, znate zašto je to važno? Zato što nam to otvara prostor da razmišljate i da tražite najbolje moguće varijante. Ako vi, znam šta ćete mi pitati, opozicija naprosto ne širi taj prostor. I to je njen problem. Čak bi morala da odglumi to, samo da bi raširila taj prostor i mogla slobodno se razgovara. Jer jedino kada možete da iznesete sve opcije, vi možete da birate. Čekajte, mislite da bi se slobodno razgovaralo kad bi bilo ko to rekao? Naravno. Ili bi taj ko je to rekao završio razapet na naslovnim stranama, muralima, trotoarima? Pa mora da rizikuje. Mora da rizikuje. Vi morate da širite javni prostor za mišljenja koja su legitimna i koja jesu realne opcije. Morate. Inače, nemate između čega da birate. Onda imate jednu osobu koja je juče pokazala da je nekompetentna, neinformisana i da nema resurse da odlučuje. Na toj osobi ostaje onda da donosi odluke. Kako bih vam rekao? Ja mislim da je bolje da preuzmete taj rizik. Da budete na tom stubu srama, je li što ste to rekli, ali će se s vremenom, ćete se izboriti da to postane stvar koju ljudi čuju, kažu mi se s tim ne slažemo, ali ne želite da ubijete onoga koji je to rekao. E, o tome se radi. Morate da širite taj prostor. U ovom trenutku opozicija ima ozbiljan problem i sa ratom u Ukrajini i sa Kosovom. Ne ume da izađe sa stavom koji je drugačiji od stava zvaničnih vlasti. I to nam smanjuje prostor da mislimo. I ja mislim da to nije dobro. A sad me vi pitate za opoziciju. Šta ste mislili da me pitate? Da li nam treba da mislimo? Evo, to mi je sad palo na pamet. Da li je biračkom telu važno da mislim na većinsko ili da ima šta da jede i 10.000 dinara? Tako je, to je to čuveno pitanje. Da li su teme poput Ukrajine ili Kosova izborne teme? I da li ljude zaista to zanima ili zanima kako žive iz dana u dan? Naravno da ću se ja složiti sa svakim ko kaže da ljude zanima kako žive iz dana u dan. Naravno da ću se ja složiti sa svakim ko kaže da je to da razmišljate o Kosovu i o Ukrajini u Srbiji ovako kako je danas, da je to jedna vrsta privilegije. Sve je to tačno, ali onda bih ja na to se vratio i rekao, pa dobro, u redu, slažem se, ali da biste tražili rešenja za život iz dana u dan, morate da imate otvorene opcije. Ne postoji jedno rešenje. Postoje razna rešenja. Morate da nudite... A šta se nudi kad se nudi jeftin parizer i sve što je bilo u onoj korpi? Bio je protest, sledeće okupljanje je u Nišu. Ovde, kaže Bilčik, ima vremena za poboljšanje izbornih uslova, što bi valjda trebalo da bude tema broj 1, ako se već ide na izbore. Nema, kako je rekao? Vi idete na izbori, opozicija mora da izađe na ove izbore, to je jasno. Vi idete na izbore apsolutno u identičnim uslovima pod kojima ste izlazili na izbore iz svih prethodnih puta. Nećete dobiti slobodne medije, tačka. Nećete dobiti bolje izborne uslove, tačka. Imaćete vlast koja će gledati da ukrade na svakom mestu sve što može da ukrade. A hoćete dobiti bolji rezultat? Pa to vam je sad provera za opoziciju. Ako je sve isto? Pa na to se odgovara jednom vrstom snage. Odgovara se brojnošću, odgovara se organizovanošću. A vidite to? Dakle, postignuti taj sporazum, dogovor o pobedi. Ili vidite tu pobedu? Možda. Mislim, u Beogradu. U Beogradu, kako oni kažu, Niš, Novi Sad, to da na nivou Republike, stvarno, kao ono, nisam siguran. Dobro. Tako je počelo 90-ih. Da. Znate u čemu je stvar? Kada gledate brojnost stranaka iz 90-ih i kada gledate brojnost ovih sada stranaka, pritom, da se razumemo, nije to najbolji baš podatak za poređenje, zato što inače svuda u svetu, pa i kod nas, pada broj članova, osim SNS-u, pada broj članova u strankama. Prosto se ljudi više ne angažuju na taj način. Ali koliko god to zvučalo neobično, te stranke iz 90-ih su stvarno bile ozbiljne stranke, sa puno članova, sa nekom infrastrukturom. Imali ste stranke koje su praktično svojim odborima pokrivali najveći deo Srbije. To je bila neka druga priča. Vi sad, mislim, meni, ne znam, demantovat će mi ljudi stranka ako negde grešim. Broj članova u ovim strankama koje mi sad imamo u opoziciji, ja sumnjam da bilo koje stranci prelazi 10.000. Ja sumnjam da i jedna od tih stranaka ima odbore u, ne znam, polovini mesta u Srbiji.
to su potpuno drugačije stvari. A bez toga vi ne možete izići na izbore i da pretendujete na to da te izbore kontrolišete. I oni su sad to čak i priznali. Oni su rekli, mi moramo da se udružimo, ako ni zbog čega drugog, a onda zbog toga da bismo mogli da kontrolišemo izbore. Oni računaju da bi zajedno mogli da sakupi tih 18.000 ljudi koji će jeli, kontrolisati izbore i da bi zajedno, kad se svi okupe, možda imali dovoljno odbora u većini mesta. Dobro, to su pričali i pred prošle izbore. Tako da će imati. Ali šta vam to govori o svakoj toj stranci ponaosob? O tome se radi. E sad, ako je to sve tako, mi jedino, ne znam, mi nemamo drugi nego njih. Mi moramo da stanemo iza njih i moramo da uradimo sve što možemo da bi oni mogli da urade svoj posao. Ali da li oni u ovom trenutku imaju kapacitet za to? Ja bih rekao, imaju verovatno u Beogradu, Nišu, Novom Sadu, možda u nekim mestima da imate jake te lokalne pokrete poput, ne znam, Kraljeva, Užica, možda tako, ali za neki ono, na nivou cele države, kako bih vam rekao, da, to će biti trajeći. Jedino što završavamo razgovor o tome, zato što pričamo o nečemu o čemu ne znamo ni da li će biti, ni kad će biti, ni kako će biti, jer to je sve u jednoj glavi. Ja mislim da neće biti. Ja sam rekao da kad su svi očekivali izbor u septembru, ja sam rekao da nema šanse da ih bude, ja kao znam. Ali zato što je bilo jasno da ne stoje dobro. Sa onom jučerašnjom konferencijom i sa onom zbunjenošću s kojom je on išao, taj čovjek neće izaći na izbore, nema šanse da izađe na izbore, tako nesnađen i nesiguran. U decembru, a do proleća? Pa nisam siguran da može da tako brzo mogu da se menju stvari. Tako da ja ne vjerujem da će on i u decembru raspisati izbore. Što nije loša vest za opoziciju. Pa zato što ima vremena da uradi stvari koje moraju da se urade pred izbore. Hvala mnogo što ste bili gost Novog dana i televizije. N1 Dejan Ilić je bio naš gost. Brzo se vraćamo.